Znaš mi ovaj pehar, to je pehar sa Balkanijade 2013. godine, to je moj najdraži uspeh. Tu sam bio prvi u dublu sa mojim partnerom Lukom Ilićem. I plasirao se među 16 najboljih igrača Evrope, što je stvarno sjajan uspeh. Među mladim i uspešnim juniorskim vašim takmičarima nalazi se i Nenad Milošević. On je ujedno i stipendista Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu. Pa evo da ga predstavimo. Evo, Nenad je, da kažemo, već prilično dugo ovde krenuo od najmlađih kategorija sa 8 godina. Jako, jako, jako ozbiljan potencijal. Jedan od apsolutno najtalentovanijih igrača u Savezu u svojoj konkurenciji. Ja slobodno mogu da kažem da sam tu prisutao na njegovih prvih badmintonskih koraka, da se tako izrazim. Ja sam mu bio na početku trener i odmah sam uvideo da je stvarno talentovan za ovaj sport. Zajedno igramo već par godina. Osvojili smo balkansko prvenstvo do 15 godina. Apsolutno pokazuje i potencijal da bude jednog dana, nadamo se, i senjorski i reprezentativac i olimpijac. Zovem se Nenad Milošević, imam 15 godina, idem u gimnaziju Jovan Jovanović Zmaj i igram za badminton klub Novi Sad i trenutno sam u kategoriji do 17 godina. Veoma energičan dečko koji je stalno srećan, nasmejan, uporan, trudi se da napreduje. Prijatan je, zabavan je, malo je flegmatičan, pravi lala što bi rekli, pa ponekad moramo malo da ga probudimo. Pa Nenad je odličan drug i tako, jeste povučen malo, ali je dobar. Nije lako biti vrhunski sportista, ali dobar nam je Nešaj, da ga tako karakterišu. Masovno su klinci imali reket, igrali tenis, tako da je on tu igrao i dođe kući, kaže mu, sve sam ih pobedio. Ja sam 2 godine trenirao tenis. Bilo je neki prelaz lagani sa tenisa. I preko druga iz školice sam prešao na badminton. Prvo mi je bilo jako interesantno kad mi je rekao da je počeo trenirao badminton, jer mi je bilo čudno, nisam to tad nikoga poznavao ko trenirao badminton. Na prvom turniru državnom prvenstvu on osvoji 3. mesto. Sa nepunih 6 meseci treniranja u kategoriji do 13 godina, a sa svojih 10 godina. Vrlo brzo je pokazao ozbiljne znake da može da bude vrlo, vrlo, vrlo uspešan. U badmintonu najviše mi se sviđa ta neka dinamika i brzina dok igram. I uzbuđenje u meču, kad se borim za svaki poen. Gledao sam badminton par puta i delo je kao interesantan sport. Svaki poen je važan i neko olakšanje i radost kada pobedim. Kad su rekli badminton kao takmičarski sport, nisam znao šta je to. Znam badminton, livadi i prebacujem. Mislim da još uvek nije toliko popularan sport u Srbiji kao što je u drugim zemljama. Pa u Novom Sadu se igra od 95. godine. Jako je pristupačan, igra se ispred kuće, na livadi, na pikniku, ali evo i u dvoranskim uslovima. Badminton je kao, verovatno što ljudi ne znaju, najbrži sport na svetu. Trenutni rekord brzine loptice je 493 km na čas. Mečevi mogu da traju po 3 seta, svaki da bude onako tesan i to može trajati do 45 minuta sat vremena. A vrlo intenzivno, kao neki maraton u nekim skokovima, sprintevima. Puno promjeni pravci kretanja, puno
razmenjenih udarca postoji u badmintonu, puno trčanja, puno svega. Čak i na televiziji kad se gleda, ne izgleda to kao onako više, sad vidi njih kako se dodaju. Ja pozivam sve da probaju, da se uvere koliko je ovo stvarno intenzivan sport. Ovde gde sad trenutno stojimo je načelni trening centar u Novom Sadu, imamo još jedan u Beogradu. On trenira sa vrhunskim našim igračima. Tako da je to velika privilegija za njega. Svi smo reprezentativci Srbije. Samo oni najbolji mogu da uđu u reprezentaciju. Mislim da je to ono što ga najviše motiviše. Mi smo naravno svaki put tu da mu pomognemo, izađemo u susret što se tiče treninga i van treninga. Ja slušam sve njihove savete zato što on stariji i iskusniji. I ako nema trenera, ja nekog njih smatram trenerom. Svi ovi igrači koji su stariji od njega, znači koji imaju 19, 20 i više godina, oni su ga prihvatili kao ravnog sebi. I ja imam čast da treniram sa njima. Imamo tehničke treninge, taktičke treninge, kondicione treninge, sve zavisi koji period priprema, koji period godine. Prvo, fizički treba jako dobro da ste pripremljeni, to znači motoričke sposobnosti treba da su vam dobre. Znači da budu čak i preko 2 sata trenzi i ako budu teški i istrpljujući. Ako nemate dobrog sparing partnera, ne možete dobro da odradite trening. Nemate uslove da dobro radite trening. Kada igrate sa nekim dubl, kao i u tenisu, morate da komunicirate sa njim. Ako jedan igrač nije motivisan za taj trening ili tako nešto, ovaj drugi ne može lepo da trenira. Ali njemu nije problem ni da ustane ujutru u 7, da doručkuje, da ode na trening. Trening bude prepodne i tu je uglavnom teretana ili nešto lakše i onda pravo s treninga idem u školu. Posle škole da ode na poslepodnevni trening i dođe uveče u 8 sati, pola 9. Takvi su moji dani. Kad dođe kući on je umoran. Stvarno naporno svaki dan takav tempo. Ajde Nenade, možeš ti to. Nije sve tako crno. Sutra imaš drugi trening. Ja mislim da nikad nije bilo tako da... da mi je dosadio sport. The Deep House Sound. New York. Chicago. Detroit. Paris. The Deep House Sound. Deep. The Deep House Sound. The Deep. Nenad ide u sportsku gimnaziju. Jovan Jovanović Zmaj, koji ima sportsko odeljenje, sorry, sportsko odeljenje gimnazije Jovan Jovanović Zmaj, s kojom, na osnovu kog može da trenira i po 2 puta dnevno. Prijemni je rađen dan posle jednog velikog turnira koji se igra u Novom Sadu. To je bio najbolji izbor, s obzirom da smo ovako dobar u badmintonu i da mogu da nastavim i da se poboljšavam. Za 3 dana 13 mečeva u 3 konkurencije i sve mečeve je dobio, znači 3 zlate je osvojio na tom turniru. Umeđu vremenu kad se turnir završi, uveče on išao na neku pripremu iz matematike i ponedeljak išao na prijemnik. Pošto sam u reprezentaciji, samim tim sam dobio već 10 bodova za Jovinu gimnaziju, za taj sportski smer. Najpopularni smer u gimnaziji. Nas je dosta puno, ima nas 40 u razredu. Na jedno mesto aplicira troje, recimo imali smo oko 120 njih koji su želeli da upišu sportsko odeljenje. Bavimo se raznim sportovima, plivanje, veslanje. Ja se bavim judom. Jahanje, borilačke veštine. Atletikom. Nenad trenira badminton. Ja igram savremeni balet. Ja se bavim fudbalom, konkretno ja sam golman. Rukomet, vaterpolo. Jesu malo dinamični, jesu malo bučni i od ostalih, ali to je i njihova priroda, naravno. Kad treba se radi, radimo, kad se šali, šalimo se i tako.
oni dosta izostaju. Oni imaju oko 30% izostanaka sa časova, svi. Imamo grupu na Facebooku u kojoj postavljamo informacije sa časa. I uvek možeš pitati nekog za pomoć ako ti nešto nije jasno. Kada su odsutni na nekim putovanjima po jedno 10-20 dana, kada se vrate, oni naprave plan sami odgovaranja kako im odgovara. Radimo, pomažemo jednim drugima i nastavnici su dobri i imaju razumijevanje za nas. Zahtevno je održavati i kvalitetno učenje i ocene u školi i biti skoncentrisani na treningu, ali Nenad, koliko mi vidimo, nema problema i to je onako jedan lep primer da sve može kad se hoće. Od njih, od prošlog odeljenja, od njih 40 desetak, imaju već neke ugovore i mogu od toga da žive. Otprilike, znači, jedna četvrtina odeljenja se bavi profesionalnim sportom da može da živi, jel, i da će da napravi neku karijeru od toga. Škola je tu da ako nam ne krene sa sportom, imamo drugu opciju. Bitno je i sport, ali bitno je i šta kada ta njegova karijera, bez obzira kakva bude, da li on izraste u vrhunskog nekog sportistu pa stigne do olimpijade. Ako ne bude išlo u badmintonu, imam školu, ovu gimnaziju i mogu da upišem bilo koji fakultet posle. Čak i na nivou Evropske badminton federacije ima mnogo projekata koji vrhunske sportiste stimulišu da ostanu školovani, a da jednako ostanu, da kažem, i da se razvijaju i sportski i kao ličnosti. Moja mama najviše doprinese svojom podrškom sa hranom. Ceo tim se obraduje kada vidi da ona spremila sandviče ili mafine ili kiflice ili tako nešto. Ja se da strepim na svakom meču kao majka, ali trudimo se da mu ulijemo neko samopouzdanje, da ide dalje, da napreduje u svemu tome što on voli. Bukvalno svi iz familije su trenirali nešto. Mama je bila jako dobra atletičarka, tata nema sporta koji nije trenirao. Ja sam trenirao košarku, pa sam svojih okolnosti prestao. Mada, međutim, sam ja počeo trenirati badminton. Svugdje idu sa mnom na turnire i tu su za mene kada je u pitanju sport i škola i sve. Nerviram se. Nervira me kad greši, ali kad pobedi, onda je olakšanje. Inače je samostalan, dosta inteligentan, vredan. Mogu sam, kažem, se ponosi njime. Badminton je po meni dosta učinio za njega, zato što je došao u jednu sredinu koja je dobra sredina. Jako mnogo se putuje. Znači, imam izuzetno mnogo turnira u okruženju i da ne kažem u celoj Evropi i svetu na koje možete da odete uz ne prevelika sredstva. Za sportistu je stvarno da putuješ stalno, da se družiš sa drugim ljudima iz stranih zemalja, da igraš turnira, osvajaš, nije ni bitno sad. To je stvarno prelepo. Samo atmosfera u klubu i u samom savezu, Badminton Savez Srbije, znači oni su kao jedna velika porodica. Mi uživamo dok igramo i srećni smo, tako da nam najviše daje ljubav. Motiviše me to da budem što bolji, da jednog dana igram na olimpijskim igrama i da osvojim medalju. Borimo se za Rio, odnosno za velike olimpijske igre, i to nam je trenutno onako prvi stvarno onako veliki, veliki cilj. U narednim godinama on i ja imamo cilj da osvojimo evropsko prvenstvo do 17 godina. Balkansko prvenstvo, ja se nadam da će biti čak u Novom Sadu ove godine. Trener naš ima san da pobedimo Dance, pošto su oni trenutno najbolji u Evropi. Nadam se da ću se kvalifikovati za olimpijske igre u Tokiju, ako ne, onda 2024. Želeo bih da osvojim olimpijske igre.